Zdravo dragi ljudi i dobrodošli još jedan video na kanalu Slavica Caca Tomić. Morat ću da budem tiša ako uopšte uspem da snimim ovaj video s obzirom da sam već snimala jedan ASMR i da Višnja već duže vreme spava, tako da postoji mogućnost da se uskoro probudi. Uglavnom, danas sam vam spremila jedan klasičan srpski video šta se to nalazi u mojoj torbi. Torba izgleda ovako. Koju trenutno nosim, već duže vreme nosim i izuzetno je lepa, teško se uklapa u neke odevne kombinacije, ali je izuzetno jaka, čvrsta, predivno uređena. U pitanju je torba moje mame, ona je dobila za 8. mart ili za završetak školske godine od svojih učenika, s obzirom da je ona nastavnik srpskog jezika u osnovnoj školi. I tako da svaka čast i deci koje su joj kupila ovu torbu jer imaju fenomenalan ukus. Ja se nisam specijalno pripremala za ovaj video, znači ukoliko ima loma u torbi, ima ga. Ne želim da guram stvari unutra koje mi nisu potrebne, samo da bih vam rekla da ja to nosim. I da, sada ću vam pričati isključivo o stvarima koje nosim kada idem sama negde ili sa drugaricom, kada ne vodim decu sa sobom, to je već dosta veća torba i mnogo više stvari, tako da ukoliko vas to bude zanimalo možete da mi napišete pa da vam snimim jedan video šta to nosim kada idem negde sa decom. Moja torba unutra izgleda ovako, tako da možemo odmah da krenemo. Za početak tu je ovaj presladak neseser sa ovim malenim jednorogom. I sa jedne i sa druge strane jednorog i mislim da sam ovo naručila sa AliExpressa pre nekoliko godina. Tako da vidimo šta ima unutra. Tu je jedna ova vlažna alkoholna maramica, probiotik, paracetamol, korektor, ovaj Note uopšte nije loš, mogu da vam kažem, lep korektor. Ako treba nešto da se popravi na licu i karmin jedan potpuno neutralan da mogu da popravim karmin ukoliko sam slučajno zaboravila neki svoj jer je nekako skroz neutralan i jedino ne mogu njega da stavim kad nosim crveni sa sobom, ali svi ostali se daju popraviti ovim karminom. Tako da to je to što se tiče ovog neseserića. Tu su neke skoro pa potrošene papirne maramice. Uglavnom imam i vlažne maramice, ali sad ih ne vidim ovde. Tu je jedan parfemčić koji mnogo volim da koristim. U pitanju je Giordani Gold Essenza. Mnogo lep parfemčić i mnogo volim ovako male parfemčiće zato što ja nisam osoba koja se kupa u parfemima i stavlja to previše na sebe, tako da meni ovi parfemčići baš dugo traju. Ja to naprskam 2-3 puta. I traje mi dugo i lepo se osjeti. Zatim tu su jedne naočare za sunce, ove su iz Pepka konkretno i mnogo volim da ih nosim. Danas je baš lijep sunčan dan, najavili su da će ovaj vikend biti topao, tako da mnogo mi je drago zbog toga jer ne mirim se baš dobro sa tim što nam je jesen došla. Ne znam da li vi volite jesen. Tu je neka maska ostala. Naravno, šta bez maskica, to što stavim sa strane, vjerojatno ću da je bacim posle. I tu je novčanik. Sad, što se tiče ovih ludih novčanika koje ja volim da nosim, ja inače mnogo volim da kupujem po vašarima i po tako tim nekim mestima, tipa, pa da, vašari, buvljaci i tako to, novčanike ove za 100 dinara. I ja imam, ne znam, 5-6 ovakvih novčanika sigurno, ova imam 2 godine i ni mrdno, bukvalno jedva da se negde okrzao, ovde malo i to je to. I unutra imam ličnu kartu i 200 dinara. Tako da, to je to što se novčanika tiče, jako je sladak stvarno i ova devojčica mi je baš cakana. Tako da, ja mislim da sam sve i pokazala, ovo je baš onako ekspresan jedan video, ali to je otprilike to, imam neku karticu ovde, da, ostalo mi je ovde ovo čudo malo za obrve koje mnogo volim da koristim, izbrisalo se ovo Catrice, ali bukvalno ne priznajem ništa drugo za obrve, samo ovo malo čudo volim da stavljam i nekako mi najbolje definiše obrve.
Tako da to bi bilo to, ljudi moji, ne nosim ništa specijalno, kažem vam, eventualno ubacim i vlažne maramice i to je to. Tako da kad idem sama, ja ne nosim puno stvari, ali sa decom je već druga priča, tako da to bi ljudi bilo to. Hvala vam na gledanju, vidimo se u nekom narednom videu, molim vas recite mi, nahvalite ovu predivnu torbu, recite koliko je predivna, recite koliko je predivna. Vidimo se u narednom videu. Ćao su. Ljubi vas vaša mešavina, Zorice Brunslik i Male sirene.